Savet. Za ovaj kolač je vrlo bitno da se korene presuše, to jest da ostanu mekane i sočne. Kako bi se krem dobro ohladio, najbolje je skuvati ga dan ranije i ostaviti u frižideru. Vrlo je bitno da se krem ne muti previše. Kada se džem ohladi i stegne, obavezno ga ponovo izmešati kako bi filovanje bilo lakše.